Firma Pilen Pile u stečaju od 8. novembra 2022. godine. Tada je otvoren stečajni postupak. Najveći poverioci su OTP banka sa oko 3,7 miliona evra, koji je i razlučni poverilac. Imamo lokalnu poresku upravu, republičku poresku upravu i neke sitne dobavljače. Kolika je procenjena vrednost? Procenjena vrednost imovine je 592 miliona 346 hiljada 903 dinara. Znači, to je ovlašćeni procenitelj procenio, to je celokupna imovina sa nekretninama i opremom. Od proglašenja stečaja dva puta je pokušana prodaja. Ovako, na prvoj prodaji koja je zakazana za 5. oktobar 2023. godine, niko se nije javio i ta prodaja je proglašena neuspelom. Inače, prodaja je organizovana metodom javnog prikupljanja ponuda i zakazana je nova prodaja, odnosno druga prodaja za 15. decembar, gde je jedan ponuđač otkupio prodajnu dokumentaciju i uplatio depozit od 118 miliona, nešto preko 118 miliona dinara i ponudio je oko nešto preko miliona evra za kupovinu stečajnog dužnika. Pošto je cena manja od 50% od procenjene vrednosti, trebala mi je saglasnost odbora poverilaca i razlučnog poverioca i ona je upućena, ali saglasnost nije dobijena i prodaja je ponovo proglašena neuspelom. I zakazana je treća prodaja za 22. mart. E sad vidjet ćemo ko će se prijaviti od ponuđača. Iznos depozita koji mora da se uplati u trećem pokušaju prodaje niži je u odnosu na prethodni. Depozit je sad smanjen na 5% od procenjene vrednosti. On iznosi 29 miliona, nešto preko 29,5 miliona dinara i čekamo da se oglasi i da se jave ponuđače. Na koji način? Koja je metoda? Metodom isto, metodom javnog prikupljanja ponuda. Šta se sve prodaje? Pa prodaje se, znači, celokupna imovina, nekretnine, zemljište i oprema. U kakvom stanju se nalazi nekadašnja klanica, pogon i ostalo? Da li budući investitor može da pokrene? Pa ponuđač u drugoj prodaji je u bilaskom fabričkog kruga, on je ustanovio da može da se uz neka velika, veća ulaganja, da može da se ponovo pokrene proizvodnja, odnosno prerada pilećeg mesa, ali uz velika ulaganja. U drugom pokušaju prodaje bila je zainteresovana firma koja je ranije koristila usluge, klanja i prerade mesa u Žitištu. Firma koja se bavi proizvodnjom stočne hrane i uzgojem pilića, i ovo bi im bilo vertikalno da zaokruže svoj proces, znači od početka pa do kraja, znači do potpune prerade pilećeg mesa. Pored ovog stečajnog postupka u naseljenom mestu Žitište, stečajni postupak je otvoren i u drugom. Jeste, fabrika, firma Agroživ, bivša Agroživ, imala je svoju inkubatorsku stanicu u Torku, gde je isto otvoren stečajni postupak, firma se zove Pile & Co., oglašena je isto prodaja dva puta do sada, ali nije bilo ponuđača. I sad će biti oglašena i treća prodaja 29. marta. Ukoliko eventualno ne dođe do prodaje, šta je dalje? Do koje mogućnosti može? Pa sledeća mogućnost je neposredna nagodba, ali ponavljam, znači za sve je potrebna saglasnost odbora poverilaca i razlučnog poverilaca OTP banke, zato što za svaki iznos ispod 50% od procenjene vrednosti je neophodna njihova saglasnost. Kakva će biti sudbina nekadašnje firme za klanje i preradu živinskog mesa, koja se zvala Agroživ, Mibras, Premium Chicken i na kraju Pile & Pile, znaće se uskoro.